Де, мало, де, полетнешся, всі сієш. Хай не мовити, хай добре. Не мови сієш, не мови ти. Ти себе сієш, лепни на себе, кома де костану на нас. Три команда. Мені ой команда, мені ой команда. Наша млія повсі. Де Івана, хай. Hej, moj. Vamo, rupe ove, nek sako da, vidi rupe. Kako. Nemo, a da ja, da to vidite, mada, rupe su već izašle. Da, vruške, baba. A čim si jao? Rukava. A čim si ove rupe pravio? Rukava. Eto, Ado, već si napravio, imaš pozemni tunel. Ja sam iz Space puho. Ma ti? Da, još soka, vidi praznam čaša. Pa stani! Ti si se izbuda i meni štova safta ovom što sam raščapila. Pa vidiš ti. E, boj. A ne, ništa tu nije. Moram se opet ja što sve. Ništa tu nije. To se mora sve pojedi. Nije da nije. Banana! Šta, kakva banana? Evo je tu! Ma nije pare. Ne! Ma ja, banana. Bera, vidi ti kako je. Šta ti jediš? Tort! Ma, nemoj za njega, pijem go. Čiji je rođendan? Čiji je rođendan? Rokos. Rokin. Odo, čeri. Šta te rođendan? Evo, šta ti Ađa rekao? Alo. Povuko za u Ađa. Naroste, da bude dobar, pametan. Dobar, pametan. Hej, lekvio. Odem u krilo. Pojde. Šedi. A rekli smo pašemo i ružu, a da nisu povadili i čibrat, bojili bi čibrat. Koji skide? Pa da ne požao plakat, da povadili. Evo ti što je da ne većemo. Odi vam, Mađa. Evo ti ja da ga, ja ću vam Mađa. Odi. Suvu, čuo najnovije. Pivu pa od džamiju. Ajde, sve, zdravi živi. Zdravi živi i... Uvijek ste radovali nečemu, bili zdravi i živi. Joj, mi je rođen dom sad. Ja ti se coli, nano, a ja ću visoko, nema vezi. A nano! Evo! I gotovo ti piva, da. Sad je na redu moj vodino. Ja? Ovo je 15. Prvo smo prila i mani. Ej, četni. Mislim da. Bio pri... Od nove godine kako je početo. Sve kužano, znaš sve. Tetka, Edo! Amidža! A, Eldar! Ja nikad mama ne znam kada ja. Si rođena. A ja! O, rođena je baš. Deset je to dosmo. Nema. Deset je to dosmo. Nema ko ni računa. Ovo dosmo, deset. Kako nema ko računa? Ne, ona je rođena deset, ovo dosmo, deset. Nije živa bila da ko zapiše. Dobra! Jedi banan. Jedi, Amidža, ako tebi ne pojo i tvoju. Gleda nešto, hajdi. Nešto šara. Ne plako, lako. Ne diraj ga. Neko vidi bi to. Ah, neko vidi to ga hoće. Reci, ja onda moj život čitavu godinu bude ovako sladak u balkonu. Jel ti dobra? Jel ti dobra? Jesu potrefili dobro. Izgleda me, da probaju. Izgleda lijeva onega, margarina. Slag je. Hoće mi i u tebe. Admire, je dobra torta? Kada je u tebe rođen dan? U septembru. Koji ga? Osmog. Sedmog, počne u školu, osmog rođena. Znači, samo jedan dan ga je.